ove zime najbolje rešenje za vaš dom. Norveški radijatori. 17 godina sa vama. Rovex Engineering. I ove zime najbolje rešenje za vaš dom. Norveški radijatori. 17 godina sa vama. Rovex Engineering. Dobar dan. Dobar dan. Ovo je emisija Uz jutarnju kafu. Mi se družimo utorkom sa gospođom Zoricom Vulas iz, upravo smo čuli, tako, Rovex Engineeringa, a tema je pod jedan norveški radijatori, pa onda pod dva ćemo da vidimo i tri. Sve ostalo. Sve što se tiče hladnoća, ledova, zime. Tako je. Tu ste vi. Tako je. I sada 18 godina ste ovde. I za one koji su možda prvi put sa nama, mada mislim da ih ima malo, ali svejedno ponavljamo neke pričice, zato što je dobro podsjetiti ljude za neke stvari, na neke stvari u stvari, jer uvek postoji rešenje, jedno ili drugo, bolje ili gore. U svakom slučaju, hajde da ispričamo ovu bolju varijantu. Ja moram tako da kažem. Norveški radijatori su električni panelni radijatori koji su interesantni, znači princip rada je konvekcija. Interesantni su zato što je tehnologija i elektronika se ujedinila i dala najbolje rešenje. Kad govorimo o tehnologiji, rešenje je velike površine grejač, aktivna velika površina, a ono što je pamet ovog radijatora je jako osetljiv elektronski termostat koji reaguje u 0,1 stepen. Šta je bitno? Bitno je da vi za određeni prostor imate određenu snagu, rade se snage od 600 W do 2 kW, u jednoj seriji ima i 2,5, i vi na osnovu vašeg prostora, odnosno izolacije, ono što želite da grejete, postavljate radijator na najhladnije mesto, to je obavezno, znači ispod prozora na 10 cm od poda i grejete vaš prostor. Ova zima je pokazala da višak snage, ako govorimo da je prostor 15-16 kvadrata dnevni boravak, uvek ćemo vam posavetovati da to bude radijator od 2 kW, prvi stepen jače snage. I upravo ta mala razlika je stvorila da imate dovoljno da i na ovim minusima veliki možete da se dobro grejete. Tako da je to... Ja moram da kažem da mi imamo jednu grejalicu ili kalorifer, a kako se to kaže, ono što duva, koji se kači na zid. Dobro. I ne kažem ja ništa loše za to, ali on nekako kad ga upališ, 2 kW isto, grejalica 2 kW, znači jednako kao ovaj radijator. I ona duva non stop, znači duva. I ako odemo negde i zaboravimo daleko bilo, ona će da duva sve vreme i trošit će struju kad treba i kad ne treba. Ovo nije slučaj, tako? Tako je. Ono što vi imate kod tog kalorifera, to je da je ta snaga... Znate, to izgleda, liči na aircondition. Tako je, ta snaga od 2 kW je smeštena u nekih 70 možda cm, ja ne znam koliko je to kod vas. Naš radijator od 2 kW ima 1,67 m dužinu, ako govorimo o Glamoxu, ili ovaj koji sam ja donala danas, on je od 800 W, ali taj je 1,40 m, ako govorimo o... od 2 kW serije Adax. Ovo je 800 W. Samo. Tako je. Tako da to što je duži grejač, efikasnost je veća. Upravo ovo što vi govorite, da li smem da ostavim, da li ću da trošim, da li mi je to bezbedno, ovo su bezbedna grejanja, može da radi grejanje na Zlatiboru, a vi ste u Beogradu, potpuno bezbedno da ostavite nekoj temperaturi da vam tamo ne smrzne vodena instalacija. Posebno interesantan kupateljski radijator koji ne dozvoljava da vi sa nekom temperaturom od plus 5 održavate temperaturu kupatila i da ne smrzne vodena instalacija. Da, da. Ja mogu da dobijem, reži, taj kadar, ba, ovaj kadar dobijem. Zašto? Obukao sam ovaj crveni, kako se ovo zove? To? Dobro. Jer sam očekivao da će biti onaj crveni. Onda sam se setio sada da smo se dogovorili da bude beli. Ja nemam beli doks. Šta ću sad ja? Pa ništa, vratit ćemo na crveni. Da skine. Vi ste rekli prošlog puta beli, mi smo doneli beli. Mnogo je lepo. I beli, i crveni, i ima lepeza. I crveni, i sivi, ako govorimo o ovima. Imam ja, samo polako, kočite. Ajmo broj dva. Broj dva je slideshow, one što sam ja napravio. Nećemo vidjeti sad tu paletu boje, ja mislim. Broj dva, ali nam ostavite mogućnost da možemo da pričamo u studiju. Ajde. Evo, ovo je isto beli. Tako je. Mnogo su lijepi ovako, ovo je ovako napravljeno kao serijalni, malo stilizovani fotografija. I vidimo sad da su, evo ga, roze. Roze za devojčice. Tako je, plavi za bebeći, za dečake i devojčice. Ovo je sivi, koji se lijepo uklapa u bilo koji ambijent. Tako da... Evo kako se uklapa, ne vidite ga, nema ga. Tako je, ne vidi se. Da, mnogo je i dekorativan, ali... On predstavlja ukras, a ne nešto rogobatno što može da... Dimenzije, da. Tako je. Evo, to je paleta boja. To ste rekli. Znači, ovo što se radi i što mi uvozimo i imamo.
da, kada je grejanje u pitanju, još da kažemo da je jedna prednost u tome što radi na daljinu, putem mobilnog telefona, recimo. Ima verzija koja se aktivira... Tako je. Ta varijanta se ne preporučuje za svakodnevnu upotrebu, odnosno tamo gde živim, ali ako želim da uključim moje grejanje na nekoj udaljenosti planina ili neko sad kupuje za more, nije bitno. Uglavnom, ta udaljenost možemo ostaviti na nekoj temperaturi radijatora i pokrenuti ga i očitati temperaturu putem mobilnog telefona. Dobro, led je sve prisutno još uvijek. Jer mi verujete, sada silazim dole i ne mogu da verujem. Toliko već dana čiste taj sneg ovde po beogradskim ulicama, za malo da izletim na put jer je zadržalo se parče leda. Strašno. I proklizom je auto, onaj ABS mrzim iz dna duše, ovaj sistem koji ne koči u stvari, koji samo prividno koči, ne znam čemu služi uopšte, ali to je druga tema. To kad nekog dovedemo iz... Ja to ne znam da vam pričam. Ne, šatam, ovo naše ćaskanje je malo drugačije nego... Ja isto tako pričam, ali... Puko marketiško predstavljanje. Tako je, ja sam isto obula bila druge čizme, pa sam obula ove, zato što ima moja ulica... Hvala da ste elegantni danas. Zahvaljujem. Moja ulica je, ta strana je pod snegom i dalje, zato što je u senci. Imamo telefon, jel? Ajte vi sad, dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan, Nešo. Izvolite. Pozdrav vašoj gošći. Htjela sam da pitam, imam stan od 54 kvadrata. Interesuje me, ako bih ugradila ta vaša grejna tela, znači te norveške radijatore, koliko bi to stajalo i interesuje me koliki bi iznos struje otprilike bio mesečni za stan od 54 kvadrata. Ono što mogu da vam kažem ovako na telefonski poziv, a da bi tačno znala šta vam treba, moram da znam po prostorijama. To što imate 54 kvadrata, od pretpostavljanja da imate neku dnevnu sobu od 20 kvadrata, spavaću, kupatilo, predsoblje, kuhinja. Znači, sve se pojedinačno greje. Ne možete sa jednog mesta ili sa jednim radijatorom grejati dve ili više prostorija. Računa se na telefonski poziv da to je između 13 i 15 evra ako govorimo o ceni koštanja radijatora. Tačno mogu da vam kažem ako mi kažete tačno po prostorijama šta imate. Jeste tu još uvijek? Da, tu sam. Znači, to je red veličina koja je vam potrebna za 54 kvadrata dobro izolovanog prostora, standardne visine, pretpostavljam da je stan da imate izolaciju. To je nekih 6 kW snage. Znači, u nekoj varijanti to bi trebalo da bude do 900 evra u dinarskoj protivvrednosti cena radijatora. Sve zavisi... Svih. Tako je. Sve zavisi koji model želite, pošto u našoj firmi postoje tri vrste radijatora, ali računajte da je to neka ta srednja varijanta, ta cena. Kad govorimo o ceni struje, ova godina i 2012. su pokazale da dobro dimenzionisana snaga govori o tome da ćete imati dovoljno snage da se grejete. A koliko ćete potrošiti, sve zavisi kako ćete koristiti, koja je temperatura na polju. Ove godine se pokazalo da su ljudi koji su imali dovoljno snage ulazili u crvenu zonu kad govorimo o tarifi i da su to računi otprilike kao ljudi koji plaćaju daljinsko grejanje u mesecima pa puta dva. Zašto? Zato što je ovo bilo od decembra meseca slava do čitanja do kraja, dug period i jako niska temperatura. Baš lep odgovor. Pa ne znam da li je... Jeste to još uvijek? Nije. Jeste? Niste? Dobro. Ne znam da li je gospođa zadovoljna, ali koliko informacija, toliko mogu i da kažem. Ono što je bitno, ovo je potpuna zamena za bilo koji pravo komforno grejanje. Znači, da li je to daljinsko grejanje toplana ili neki drugi vid kompletnog grejanja. I ovo je dugoročna priča. Znači, sad se uradi za narednih 30 godina. Gledali smo onaj stari šov maločas i videli smo kako to izgleda u stanu. Koliko to je lepo rješenje i efikasno i lepo i moderno kako god. Dakle, kada se ovo, upravo to što ste rekli, ovo je rješenje za 30 godina. Tako je. I ako tako gledate na stvari, onda računajte koliko bilo koga može da košta uvođenje etažnog grejanja. Pa nisam siguran da mogu da se porede sa ovom cenom. Ne može. Svakako ne može. Pa samo taj kotao, bilo da je na drva, na ugalj ili na struju, košta. I da vam kažem, mislim, ovo je nešto što se montira na zid, uključi se običnu monofaznu šukoutičnicu, moje koleginice i ja možemo da montiramo. Znači, da ne kažem da je potreba majstora da to uradi. Dobro, ovako, ajmo samo još brzo da se dotaknemo vodovodnih instalacija,
trotoara i tako dalje, tako dalje. To su grejni kablovi koji moraju da se postavljaju na temperaturi od plus 5 stepeni. A to sačekat ćemo. Znači nije baš... Evo ga, lepo vreme stiže. Da, bit će. Ono što je bitno, to je da se dobro opet dimenzioniše snaga kojom ćete vi zaštititi stepenište, prilaz kući, garaži i na taj način postaviti kabl u materijal. Znači nije polaganje kabla po trotoaru, nego je postavljanje materijala i preko toga se to zaliva materijalom, košuljicom ili već zavisi šta stavljamo. Ja vas da pozovem u jednu emisiju da budete samo vi gost. Može. Pa da se siti ispričamo. Sarajevo, izvolite, čujem da imamo Sarajevo. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. U Sarajevu je lijepo, sunce grije, otoplilo je. Međutim, evo ta gospođa koja je promoter ovih norveških radijatora, koji su činili se preglumazni. Kako su? Ja imam čvrsto gorivo i hvale mi Atlantic Francuska. A misli da je ovo veliko nešto? Ma glumazni su, ja ne znam. Mislite? Pa nemojte to da mi radite, ali sam moram da se dižu. Ups, čekajte, zakaču. Vidite šta mi radite. Pa nemojte to. Gledajte. Atlantic Francuska i ovi Norveška. Evo, ja sam Neša. Poštovanje, je li ovo glomazno? Evo ovako. Vidite šta mi radite? Pa kako nije glomazno? Ovo! Vi se šalite, vi se šalite. Ja volim što ste vi jedan duhovit čovjek, ali ovako, ovo glomazno, pa ne, ups. Pa vidite da ga držim sa dva prsta, čoveče moji, pa kako to možete kažete? Pa vidite količno je to, a greje ko ludo. Dobro, pričat ćemo neki drugi put ozbiljno o ovim pričama, o ovim temama. Volim što ste duhoviti, super. Hvala vam puno na ovom današnjem druženju. Hvala vama, hvala vama. Sve što treba da pitajte, pitajte... Na naše telefone i na naše... Ajmo taj čuveni naš telefon, evo ga dole. 3-1-1-5-2-0-8. Tako je, tako je. 0-11. I za Sarajevo 0-11. Jao, kaže glava. Šaljiv neki čovjek. Dobro, hvala puno. Hvala vam. Ide Đurđevdan. Zašto ide Đurđevdan? Saznaćete odmah kada se ta numera završi ili ćemo možda malo i da je secnemo. Nama u goste stiže Hadži Aleksandar Đurović, reditelj, pisac i tako dalje. Molim? Još jedan telefon. Ajde, može još jedan telefon. Ja tamo sam krenuo da najavljam. Nema veze. Kažite, dobar dan. Izvolite. Dobar dan, zovem iz Njemačke. Pozdravljam moga imenjaka. Opa! Interesuje me cijena od toga radijatora 1,40 i taj najveći koliko. 29.000. Dinara. Tako je. Gospodjo, najbolje da reknete otprilike u evrima. Pa da vam kažem, ako je danas u Beogradu 120... Koliko nam je evro? 122. 123, onda možete da podelite. Eto, ne znam šta da vam kažem. Pa sami to 200 i nešto mu dođe. Tako. Ali 30 godina ste mirni i elegantni i super grejani i to ekonomično. I možete da programirate dve više i dve niže temperature 5 i 7 dana u nedelji. Hvala vama što ste se javili toliko za danas. Ja imam kuću u Novoj Pazovi. I ja imam telefon upisan i kad dođem tamo, čujemo se. Samo izvolite, bit će nam drago. Dakle, telefon 3-1-1-5-208, kako je vreme u Novoj Pazovi? On je u Nemačkoj. Ja nisam u Pazovi, ja sam u Njemačkoj. Kako je vreme u Njemačkoj? Pa u Njemačkoj je sada plus, kod mene lično, plus 5. A kod nas je plus 500, zato što ste vi zvali i zato što smo bili u kontaktu i što nam je mnogo drago zbog toga. Hvala vam puno. Đurđevdan. Proljeće na moje rame sjeće. Đurđeva. Svima osim. We'll be right back.
Sono coi nuvoli. Aleksandar, dobar dan. Dobar dan. Već smo napravili tu najavu i evo, događa se ovo. Čovjek je reditelj, inače. Mi ovako dosta nekonvencionalno pričamo, ali mi se ne sviđaju neke stvari kada se događaju ovako. Kad smo dobili neku epidemiju nekih pogrešnih stvari koje se događaju. A to ja baš ne volim, zbog toga što sam imao neku dobru nit u cijeloj ovoj priči. Ovo je pesma koja je nastala tako kako je nastala. Ti si vi ste, hoćemo vi. Ma, ti. Ti, ali onda bude ovo ostalo. Dakle, nastala je jedna filmska priča o tome kako je ova pesma nastala. I onda sam ja to pogledao juče, zaista sam se lecnuo, zaista želim to na neki način da podelim sa našim gledalcima, gledamo se globalno i mislim da i puno ljudi ima onih koji će sada da na neki način da odreaguju. I to jeste cilj, je tako? Tako je. Kako je u tvojom mozgu nastala, kakav je to košmar nastao kad si ti čuo tu priču, koja se kasnije pretočio u nešto što sam ja zaista ostao zapanjen, lecnut, zatečen, kako god. Dakle, ajte. Pa, to je nastalo onako vrlo spontano, još dok sam bio na studijama, dakle, na Akademiji umjetnosti, naš profesor Dragan Jelčić, također reditelj, koji je iz Sarajeva, dakle, on je nama ispričao da je sa gospodinom, odnosno akademikom Žarkom Vidovićem, profesorom, dakle, na univerzitetu u Sarajevu, on je radio neki intervju s njim i Žarko je, dakle, bio svedok, odnosno bio je jedan od ljudi u vagonima koji su išli put Jasenovca. U vagonima smrti. Tako je. I on je, dakle, zapisao to kako je nastala zapravo ta pesma, da je to zapravo jedna tragična, dakle, pesma, to je jedna ojkaška pesma, stara, dakle, koja nimalo nije za veselje, ni za novu godinu, ni za proslavu sličnog tipa, ni za svadbu, ni za bilo šta. Dakle, to je priča koja govori, dakle, o tom Đurđevdanu 42. godine, kada su, dakle, pokupljeni svo Srblje i Romi i, dakle, Jevreji iz Sarajeva i potrpani u te vagone i zna se kako su i gde su završili. E, pa to ćemo da vidimo sada. Vidit ćemo jedan od načina kako su završavali, ali nastavi, molim te. Pa eto, to je, dakle, mene onako vrlo vrlo potreslo. Mi smo nekako danas oguglali na mnogo toga. Otvorimo novine, ubio, zaklo, zapalio, skočio, ubio se. Mislim, to je onako postalo svakodnevica i strašno je to što smo mi oguglali, što vrtimo kanale, u jednom trenutku gledamo meč, u drugom čujemo kako je negde poginulo 600 ljudi u zemljotresu i promenimo kanal i idemo dalje, gledamo seriju. To je ono što je meni bilo onako inspirativno da zapravo ukažem na nešto što se verovatno malo zna, dakle, sama priča o nastanku pesme, a i da podsjetim, dakle, na taj strašan zločin koji se desio, jer ne postoji, dakle, ni jedan, do mog filma, nije postoji ni jedan igrani film na tu temu. Kada sam vidio tvoju fotografiju, dosta je mračna fotografija, baš sam mišljio, Bože, kakva mračnak meni stiže u goste. Sad kad te gledam, u stvari ti značiš nekim optimizmom, ipak. Pa, znate kako, moje stvaralaštvo se negde deli na dve neke celine. Jedna je, dakle, ta priča o ljudima, o usamljenosti, o modernom vremenu, o ljubavi i tako dalje, a druga je o tim društvenim, istorijskim i nekim religijskim, dakle, pitanjima i te neke važne teme, kao što je tu, dakle, i moj film Vidite, ja neću, koji govori o Kosovo, ali eto, dakle, ovaj film Đurđevac crveni, ja sam davno, kad je taj film izašao, pred, evo sad će 3 godine, dakle, već gostova na vašoj televiziji i pričava njemu, ali drago mi je, eto, da se ta priča ne zaboravlja i nadam se, eto, da će ovi koji nisu uspeli da ga vide, videti. Sad ćemo da pogledamo taj fragment. Dakle, broj 4, da ga režio, da ne pogrešimo.
Proleće na moje polje, rane sleće. Oj, Đurđeva zele, oj, svima osim meni. Oj, drugovi odoše, oj, a ja ostav. Šuti. Oj, nema zvezda, nice. Šuti! Oj, moje saputnice. Šuti! Moram. Duše radi. O, evo zor. Radi svoj posao. O, evo zore. Bogu da se Goran Jeftić. Goran Jeftić. Koliko god je Tanasije Uzunović ovdje briljirao glumački toko i Goran. I mladi ustaša. Tako. Sve, o, toliko ga mrzim. Potpuno me znači... prevaren. Potpuno sam prevaren. Dakle, svaka čast na odabiru glumaca, jer znamo svi kako nam je, koliko tu nema para, ajde tako kažem. Pa dobro, ja sam... Koliko ne možeš ti ljude za ovako nešto da nagradiš adekvatno i koliko je... Svakako, sve... ja sam zaista zahvalan, jer eto i sa Goranom i sa Tanasijem i sa Andrejem Šepetkovskim, koji se također pojavljuje u ovom filmu ove godinama, naravno. Ti smo mogli da pojasnim, ovo sam ja sam iskasapio, da biste vidjeli fragmente, pogledajte celo, možete nađete svakako na internetu i ovo je neki moj izbor da biste shvatili koliko je to verno napravljeno i koliko to sve zapanjujuće i strašno izgleda. Tako je bilo, još je bilo gore. Znate zbog čega? Samo zbog toga što je bilo istina. Ovo je ipak fikcija. Tako je. Je tačno. A kako ide taj nastavak priče? Ovo što sam sad malo čas čuo. Pa dakle, ono što je meni bilo inspirativno jeste što je taj profesor Vidović pričao, dakle, o tumačenju same pesme. Zapravo, jer mi kad je pevamo i kad smo je pevali, ja je do duše više ne pevam, iskrećem ljudima pažnju, ali kad se peva kao ljubavna pesma, to je jedna stvar. A kada se čita malo sa druge strane, dakle, priča je o porodici jedne koja je, gde iz tog sela su, dakle, ljudi otišli u partizane i u šume, pobjegli pod tim naletom ustaša, jedna porodica je ostala da proslave slavu. To je bilo veliko domaćinstvo i naravno nisu očekivali da će u zoru na Đurđevdan doći i sve ih pokupiti. I onda kada se tumači taj tekst, dakle, drugovi odoše, a ja osta, nema zvezde Danice, dakle, to je onako mnogo tragičnije i mnogo teže. Dobio drugi smisl. Tako je. Tako je, dakle, i to je onako ono što je negdje poražavajuće, što mi gomilu stvari danas uzimamo zdravo za gotovo, ne razmišljamo ni zašto šta radimo, ni zašto šta slavimo. Znači, prosto neka koja, ne znam, i lup, noć i veštica, prihvatamo tako neke stvari. Da, potpuno, bravo. Evo sad i bliži si taj dan zaljubljenih, odnosno, što kaže Sveti Trifun. Tako je. Mako nas, Saint Valentine, u svezu, vidiš kako deca znaju. Da. Prosto, ne znam, nekako imamo tu sposobnost da uzmemo razne neke budalaštine, još samo nešto pametno da prihvatimo. Da. Ajte vi sada, ako sam dobro shvatio, ako ste tu, Valjevo. Nije Valjevo.
Halo? Dobro, neko pokušava vjerojatno da se uključi. Slobodno, 265-0485. Ako želite da svi zajedno pričamo, hajmo malo još o filmu ili još ne o filmu. Hajmo malo sad o ove. Vedri. Da malo presečemo sa... Da, zaista je vedro. Malo čas nađeh toliko su... Evo. Dakle, kako sad ovo da objasni haiku, ali to je neka mini forma... Poezije. Poezije, tako je, bravo. I ovdje ima, ne znam, par stotina... 226, ja mislim. Tačno. Aj sad ja da ne prepričam ono što bi bilo važno reći za ovu knjižicu. A ona se zove Kako se na srpskom kaže ljubav, pa da čujemo sad šta i kako, zašto. To je sad jedan potpuno drugi segment i aspekt, nema problema, aspekt mog nekog stvaralaštva, to je nešto što ja radim iz ljubavi, iz hobija, dakle, osim što pišem scenarije za svoje filmove, nekako se to pretočilo i u poeziju, pišem i kratke priče i tako, ovo je moja druga zbirka poezije. I ona je nastala onako vrlo slučajno kao neka refleksija moje prethodne veze, koja, sudeći po knjizi, nije se baš slavno završila, ali ono što je negde dobro kod umetnika jeste što, dakle, sve te neke i tužne ljubavi pretoče u nešto kreativno. Tako da, ta knjiga je onako nastala spontano kao neke misli. Ja nikada pre toga nisam čitao haiku poeziju, moram da priznam. Dakle, za ljude koji ne znaju, to je, dakle, potiče iz Japana i to je forma mešavina poezije i filozofije. Dakle, u malo, čak i u jednoj reči, reći nešto mnogo. Odnosno, nešto što ima dublje značenje. Ali ja sam, dakle, negde vodio se svojim nekim instinktom i kako su mi tako padale na pamet razne misli i ideje, ja sam ih pretočio u tu formu pesama. I to tako nije bilo inicijalno s namerom, nego ne, spontano. Ne, vrlo spontano. I tek kada sam posle jedno godinu dana shvatio koliko toga ima, onda sam u stvari pomislio, pošto ja to ne bih izdao. I evo vidim po reakcijama ljudi, dakle, koji su čitali, da nisam pogrešio. U tih preko 200 pesama, dakle, verujem da se čitaoci mogu pronaći bar u jednoj, a ako ne, onda, što kaže, pošto je forma, dakle, kao neka vrsta rečnika. Odnosno, svaki naslov pesme je jedna reč koja je neka moja asocijacija za ljubav i ja uvek poželim ljudima da pronađu neku svoju reč za ljubav, ako ne, mogu da dopišu neku novu. Ali ajmo ovako, mržnja? Nije ljubav, to je. Evo, čovjek čita pesmu, verujte mi, dakle, mržnja nije ljubav, to je to. Ali sad mene lecnalo ovo, šta? Mudrost. Zato što se pronašao to, s obzirom na godinu proizvodnje, berbu, kako god. Jednoga dana, kad budeš imao više prošlosti nego budućnosti, shvatit ćeš. I ja se shvatih ovog sekunda. I hvala, pazi, pešale. I tako dalje. Dakle, vrlo nešto interesantno, vrlo nešto zanimljivo. I ovo je ugledalo svetlost dana na Beogradskom sajmu knjiga. Ali još nešto je ugledalo svetlost dana, a to je film Hipertenzija, tako, koji proističe iz ove zbirčice. Ja molim trailer broj 6 režio, dakle, Hipertenzija, pod nazivom Hipertenzija, a onda ćemo malo da još kažemo kako je to dobro kada se jedan čovjek nađe na više, u jednoj priči na više načina kreativno. Ajmo da pogledamo sada tu Hipertenziju, dakle, to je broj 6. Veza nije prošla kako valja, a i u Boga mi filmu veza njihova nije prošla baš kako valja. Je li tako? Ali ima neko ko čeka i da ne kaže, vi ne valjate tamo, ne date mi da kažem ništa. Izvolite, odakle zovete iz Beograda, je li tako? Halo? Halo? A šta se događa, ne znam. Dobili smo signal da imamo nekog... Imamo, na čujete. Izvolite. Na čujete. Jel me čujete? Da, mi vas čujemo, izvolite. Odlično, evo ovako. Odličan gost, Nešo, pozdrav za vas i za gosta.
pazite, odlično, slavimo Svetog Valentina, Deda Mrazove i tako dalje. A na liturgijama u Srbiji, u crkvama 20-ak vernika. I to u crkvama koje pokrivaju po 10-20 hiljada građana. Na Vaskrsu prošle godine u Republici Srpskoj ja bio, sve sam to jednom rekao na vašem kanalu, 7 ljudi u 5 ujutro, Vaskrs. Prema tome, to što nam se dešava, dešava nam se sa razlogom. Odličan gost, prijatno dešava. Odličan gledalac, prijatno gledaoče. Dakle, potpuno se slažem. To je, dakle, ja stalno pričam da sve, kakvi smo, dobro nam je. Tako da moglo bi da bude i gore. I zaista nema nikakvog opravdanja. Za svaku glupost koju radimo, radimo je sami. Tako da, kada ćemo se opametiti, ne znam. Ali upravo, eto, ja se zato i trudim da nekim svojim delima ukažem na neke stvari. To je negde i zadatak umetnosti. Ne samo da bude zabava i da jedemo kokice i gledamo film, nego i da nas negde i poduči, i nauči, i upozori, i natera na neko razmišljanje. Tako da, nadam se da će neko od ovih mojih dela to i uspeti. Dobro, ti si se izborio za to da možeš da radiš ovo što želiš. Ma koliko to rizično bilo i čak znam podatak, lepo sam se to edukovao, pripremajući se naravno za ovo naše druženje, da roditelji nisu baš bili presrećni kad si objasnio da želiš da budeš reditelj. Pa da, zato što... Majka, pisac. Tako, da, zato što... Jelena Fabijanović Đurić, ja moram da kažem, neka znam da tu vrstu priče niko ne voli od mlađih, nija nisam volio svoje vreme da kažu da Neša mlađi brat Amarin, u to kad sam čuo dobio sam rogove koji dan danas boga mi tu su da bodem kad mi tako neko, kad me tako neko predstavi, smatra da imam dovoljno svoje nešto i da li tu postoji ta neka vrsta slične priče ili ne?